Helgu. Sad je za Anđelu, kad bude za Helgu, mislim da će naglasiti. Anđela, kako bi se ti osjećala da je Gasus šurovao sa vođom, kako bi ti bila po trčku sa nekim drugim muškarcem i šta je još potrebno da se desi da bi konačno mogla da mu veruješ? Pa, ne vjerujem mu. Prvo na to da odgovorim. Pa imam prosto nepovjerenje nevezano za njega kao njega. Generalno, ovdje u ovoj kući apsolutno nikome ne vjerujem. Pitali Anđelu, ne Helgu. Imam nepovjerenje u ljude inače. Kome da vjerujem, nekog koga sam upoznala prije 40 dana. Stvarno ne mogu. Tako da što se toga tiče, to je to. Vremenom, mislim da je to povjerenje nešto se gradi vremenom. Prosto ne kažem za sada da nije do danas. Do danas, ajde tako da kažem, da nije sa svim postupcima bio okej prema meni i mislim da jeste, ali prosto eto, treba vremena, vidjet ćemo, možda ga više ne bude nikada ni bilo. Ništa specijalno. Ako bude bilo vremena, večeras popričat ćemo na tu temu kada budu bili video klipovi, ako ne, nećemo čekajte, nikada. Čekajte, ljudi! Tako da to je to što se toga tiče. A prvi dio pitanja je bio... Prvi dio pitanja za tvoje šurovanje sa vođom oko trčaka. Pa dobro, imam pravo, zato što mu ne vjerujem. Naravno, imam pravo. Pa pokušavaš da ga testiraš. Pa tada sam željela, sada više nikada ne bih željela. Mijenja se to. Tako da to je to, mislim. Gasno se, ajde da te čujemo. Samo da ti kažem, nažalost, slagala te, pričala si s Helgom sve vreme. Da. Malo pre došla, ne znam da ste... Ti si malo pre pričao sa Helgom, vidjela sam. I ja sam pričao s Helgom, tako da ti kažem iz prve ruke. Da. Tako da ovo sve što pričam pada u vodu, neću ništa da ju uzmem za zlo. Da si Anđela odpitala, verovatno bi rekla nešto mnogo lepše kao što i stoji. I doliko je ovu Helgu, ona me ne interesuje. Ne znam ko je vratio se odmora i šta ona radi koja pizde materinu ovdje sa nama. Ne volim. Gasno, čekaj, nemoj da sedaš. Reci mi, zašto ti Anđela toliko ne veruje? Mislim, šta ti još treba da uradiš, pitaju gledalci, da bi ona tebi počela? Pa evo, nek na primjer i oni polako krenu da prave neke... Da nema želju da te testira, šta ćeš raditi u izolaciji? Ma druže, možda me šalju svemir sa bilo kim trenutnicine, ali dobro, to je njena neka vizija, nemam pojma nije šta. A naučena prošlim iskustvima želi da proispita teren, pošto svakako smo na njenom terenu, pa da ne primi, da kažemo, kao žargonski, kao bod u domaćem timu, nemam pojma nije šta, pa sad kao naš lalala. I sad ja moram da prelazim te male testa koje su totalno nepotrebne, ali na neki način to ide i... Bude i slatko, tako da mi iskreno ti kažem nije ni teško. Za sad ne može da me uhvati ni za glavu, ni za rep. Sve što je poželjela, to sam ostvario. Idem dalje, vidjet će da nema potrebe za tim jednog dana. A kada bude... Ali kad vidiš, kaže ona, možda ni ne bude tog dana. Pa dobro, sad trebam. A kada mi bude bila devojka, onda ću ja da bacam testove itd. itd. Dobro, hvala ti. Hvala tebi, Anđela. Pitanje za muljeza. Očekivao sam. Podrška. Kako ti, kao veliki prijatelj Terze i Sofije, kažeš da bi voleo da Terza izj Aneli i da prevari Sofiju. Jel se to kaže drugaru? Da. To sam mislio, to i mislim, to i doći će na moje da... Dugo smo ovdje, izvini za ruke, Ivane. U džepovima. Doći će na moje, ovdje smo duži vremenski period u buduće. Mislim da će da dođe, siguran sam na moje, da će da dođe do toga da će Aneli da prizna da se Terza sviđa. Ja to vidim trenutno, samo što je sad to ono od ljubavi do mržnje ili od mržnje do ljubavi. To je moje mišljenje, mislim da ne grešim. Da, trebao je da je smiri, to u mom kontekstu sam rekao. Stojim pri tome. Tako da, to je to. Hvala. Čekaj, Mićo, drugar savjetuje druga koja je već prevario trudnu verenicu da i devojku s kojom je prevario, verenicu prevari. Isto sam ga tako savjetovao i smatrao da to što je uradio Milici nije u redu. Ne znam što nije stiglo pitanje za to. Tako da, što se tiče njegovog odnosa, prošle godine kad je sa Milicom ulazio u odnos, imao sam moje mišljenje, pa sam tu pregažen, u smislu on je stao na stranu Milice. Onda sad sam rekao ove godine neću da se mešam u odnos, apsolutno mogu da komentarišem onako kako vidim i šta mislim, ovo nema veze sa Sofijom, da, mislim da treba da... Ne zanima više ništa. To, Aneli, to je to. Terza, ajde da te čujem ozbiljno. Evo, čuješ tvoj drug kako te savjetuje da prevariš i ljubavnicu. To je Munja u svađi sa Aneli, on je to rekao. Ma ne pravdam se uopšte, nemam kome da se pravdam. Ali evo, sad nisu sva... Mislim, sad su se smirile strasti, on kaže da i dalje stoji za toga. Između mene i Aneli tu nema ništa. Nema, nisam ja rekao da ima. Niti će biti nekad, ali možda... Mislim, ružno je to što je možda rekao, ali to je njegov pravo da mislim. To je moje pravo, da. Mislim, ja ako mi kaže ili skoči s mosta, ja da skočim, onda...
E, to je druga priča. A čekaj, on je prošle godine nije podržavao tvoj odnos sa Milicom u jednom periodu. Na početku. Da, evo sad je početak sa Sofijom, pa ga savjetuš da prevari. Ne, ne, isto sam tako rekao prošle godine, pošto me je demantovao svojim postupcima. Ove godine nisam kompetentan da komentarišem njegov odnos. Apsolutno ovo nije imalo uticaja. Boli mene ovo što će on sa Sofijom da radi. Ja sam mislio direktno na njegov i Anelin sukob, da treba da je smiri. U tom kontekstu sam rekao i to je to. Sofija, ajde evo tebe da čujem. Ovo drug, najbolji drug tvojeg bivšeg, sadašnjeg dečka što god. Ja, iskreno da kažem, ja sam njemu nekoliko puta rekla ovo ti drug nije. U nju nemoj da se ne pišali. Ne, sam ja dobio i prošlo. Ja takve drugarice. Isto je ovako i Milica. Tako je, i onda na kraju ja završim sa tom devojkom napolju. E, šta misliš o Terzi? E, savete? Pa pijemo kafe, pa budemo dobri. Tako da me ovo ne dodiruje. To kažem i mislim zato što ja takve drugare ni drugarice s polja nemam, da sam s nekim u vezi, a da mi kažu pritom da bi trebala možda da budem sa njim ili njim. I to su totalne gluposti. Ja sam videla da mu nije drug, onako prijatelj da kažem, drug jeste. Kad mu je doneo vino ili onaj koktel magični, da, to se priče, on bio... Jesi čuo odgovor i on bi meni iskreno, tako da sve okej, imate pravo na svoje mišljenje. Znači da ste isti, znači da je moja procena bila... Pa generalno mislim da smo ja i Munja dosta slični, kao da nas je jedan tata pravio. E pa onda ne... Možete da pokušate šta hoćete. I po energiji, po svemu, tako ćemo da se družimo i napolju. E, tu te podržavam prvi put, žrtvo, to što si rekla sad. Tu te podržavam. Mićo, da ne zaboravim da ti dam reč. A onda se Teza ljuti što vam kaže Sofija napravi pauzu. Ovdje imam tri stvari koje su meni gube smisla za logiku. Jedan. Prijatelj najbolji ne radi ovo svom drugu. Naravno, ja stojim pri ovom Miću. Ne možeš da utičeš nikada i nikada. Ja sam čutao. Ne možeš da utičeš i to je to. Ja sam čutao da ti pišao. Probali ste i prošle godine. Ja sam čutao da ti pišao. Boga mi nisi. Boga mi nisi dobacivo si. Sada bi morao. Ali dobro, ajde. Ja sam ovdje rekao prije godinu dana. Munja želi da komanduje Tez kako da diše. To je Munja uživa u tome. To je Munja. Kad sam to rekao, Teza ste ljutio, Teza smije. Poslije rekao sam ja bio u pravu. Dva. Munja je neko... Rekao si da se nećemo družiti napolju pa smo proveli cijelo leto zajedno. Vaše drugarstvo je meni vrlo čudno i vrlo sumljivo. Odmah vam ja kažem. Čini tako dokazuje da ste prijatelj kraj. To se ne govori. To samo... Ali ovaj... Pokazuju dijela, bravo. Mislim da Munja kao prijatelj Tezin uošte... Evo kakav je Munja. Kad je Teza u dobrim odnosima sa djevojkom njegovom, onda je Munja super svoj djevojkom. Kada Teza nije, ona automatski staje na stranu Teze i ponaša se kao najgori. Ne, nisi u pravu. Dobro si ovo rekao, samo što je ne komentarišen. Evo, Mićo, dobro si ovo rekao. Jasno. Dobro je ovo rekao, samo što kad nije u dobrim odnosima, evo sad u ovom momentu sa Sofijom, ja ne komentarišem. Sad si rekao, treba da jedan. Ja sam komentarišao odnos Aneli i Terze. Meni ne možeš da ubacuješ reći u usta. Ako te slušaju, ja imam svoje mišljenje. Druga stvar, evo malo pre sam mogao da skočim kad je Sofija izlagala sa Enom i da kažem ne možeš ti mene da stavljaš u isti odnos Sofija i Ena, ja sam prišao prvi Eni, a ona je prišao prva Terza. Evo ja bih dao glavu da ti jebo, evo ja dao glavu da ti jebo Sofija. Evo, ja dao glavu da ti jebo Sofija. Evo, ja dao glavu da ti jebo Sofija. Evo, ja dao glavu da ti jebo Sofija. Molim, evo ja dao glavu. Zašto sam sa Milićem isti takav odnos imao prošle godine? Ja govorim, evo ja kažem. Isto tako nametali, pa je došao na moje. Milica mi je kao sestra. To je to. Ja sam rekao za Sofiju. Možete da se nadate. Ne možete da dokažete. Ja sam rekao za Sofiju. Ti nikad ne bi rekao da je Milica ovdje Sofije da će ovaj jebati neko drugo. Ne bi rekao. Pa to ga znači. Ne bi rekao. Pa upravo to ga za Sofiju. Sofiju što ne cijeli što je. Ali vidi, dosta je on i stvari pričao o Milici na početku isto kao i za Sofiju ovdje. Tako da posle kad je vidio neke stvari... Ja rekao sam da sam demantovan i... Što se tiče našeg drugarstva... Ne može da premeti Bog odnosno što ti reći. Mi smo se ovdje posveđali, smo se... Kapiraš. Čisto što on se druži s mojim bratom, više bukvalno nego sa mnom napolju. Tako da... Sa njegovom majkom, tetkom, stavio do vama, Munja dolazi kod mene kući. Ti si najmanje bitan u družbi Munja. Mi se družimo tako da ove sezone će biti to jače drugarstvo. Teza! A evo, Gastuz ima ovu teoriju, Miša, očekaj. Gastuz ima ovu teoriju da ste obojica bili u vezi i sad obojica raskidate. Je li to da biste opet vršljali sa svim devojkama po kuću na početku? Nije, to sad tako možda da ispada, ali...
Slučajnost. Stvarno slučajnost. Ne, izvini, izvini. Sve onda slučajno. Evo, to demantujem. Sofija je s njim raskinula. Nije istina, ja nisam raskinula. Ti si mu dala pauzu juče. Ne, danas, izvini. Pauza nije raskin. Dobro, eto, pogrešio sam. Pauza je prezno. Zato sam opet rekao. On je dao raskitan ti pauzu. Teza je jedna dočeko da prekine, zato što vjerovatno mu to odgovara. Ona je zatražila pauzu jer vjerovatno je to odgovara. Zato tvrdi, šta kažeš? Bravo Kariću, bravo Kariću. Kakva je pauza u ljubavi jebati? Toga ne. Ne znam, pripučujem se. Napravi ti pauzu sa ženom. Kako prekidaju zbog toga sada? Kako voli? Ne si, bravo. A kako voli, što su ludo? Prekidaš pauzu, šta? Da kaj sluša kička ti materna? Kako ti je bio za pauzu, jebati? Mićo, hvala ti, idemo dalje, pitanje za Anđelu. Dobro bre, snupi jebati. Aj, snupi tebe da ispuštaj.